slam ga, da, daj mi da pošle, da pogledam ono, kako se zove ono? Lil Brox. Ja mislim. Ima par klipova, da vidimo koji je prvi. Anja Bla je moja, a ljudi to. Kako se stavi ovdje dobru sliku, bet. On ti iskoristio... Koliko me pregleda? 150.000 pregleda. Iskupio je i pregleda na mene, ono. Ali da ljudi ga isprozivali, ono, bukvalno nema dva komentara, ono, pozitivno. Samo pozitivno. Reci javno da nisi Bosanac i nastavi to što radiš, bit će ti Bosanci zahvali. Čekaj, Anja Bla je bila moja, decembar 21. Napali su me zbog Anje Bla. Čodom isprozivo zbog Anje Bla. Okej, znači imamo ova dva klipa, jel da? Da, taj... Šuteri! Taj. Ali lik je seljak, meni je toliko... Ne, ovo je prvi i ovo je jači. Ovo ima više prilaga, ovo je u januar ove godine. Ne, gledamo onaj prvi, kao fotodokazi, sve neke lažne screenove ima, napravio. Lik je napravio fake. Da, nerealno. A, zna, slušaj, pominje kako je moja najbolja drugarica, se zove Martina, a nije Martina, nego Marina. I onda govori kako sam vozila, da li sivog Passata, ja sam vozila bijelog Passata. Ono, bukvalno se nije potrudio ni da sazna neke informacije, nego je sve ono površno izlupeto. Znači, nije saznao za prave prevare, nego za neke druge. Ajde, pusti. A da vozi ponija na rucima. Umrijeću se. Anju Bla, dobrodošli su... Kakav cringer krv tijeve. U moj novi video. U video pun dokaza kako je mala Anjica Ravica varala svog praščića. Joj guze. Bila si ti meni. Ovo kod da gledam Vanimija s AliExpressa, brate. Kod da je Vanimija... Ovo je užas koliko je cringe, kao nerealno. Sluškinja. Ne mogu više da šutim. Vaj, vrati se, bukvalno, sve mu je oprošteno. Zato kad sam reakciju objavio prošli put na klip s bakom, ona je meni odmah blokirala, valjda. Možda bi još neki klip, neka reakcija, nisi sigurna. Šta? Ne znam, izgleda kao da je još neki klip bio prije ovog. Pre ovoga? Pa vidiš da sad nešto govori, neka reakcija na klip s bakom. Nema, Lil Brox što je izbacio vezano za tebe, samo, mislim, cijela poenta je da napiše tvoje ime da bi dobio pregled. Pa da, ma ništa, onda je to taj. To je to, već. Uđi. Molim te ovo da ne gledam. I meni kao sluškinja. Ne mogu više da šutim. Zato kad sam reakciju objavio prošli put na klip s bakom, ona je meni odmah blokirala, valjda se prepala. Na klip s bakom. Kaže da si da, i govori ja njega, a što je najjače, ja ušla na Instagram. Čekaj da uđem opet. Ja uđem i uđem u poruke kod njega i ono stoji kao da mi je pisao da imam zahtjev za poruku i poništio. Zamisli kakav jadnik. O, vidi, ne mogu da nađem njegov profil. Možda mi je blokirao? Ček da vidim sa nekog drugog profila. Sa mog fake profila gdje stalkujem ljude. A ovo je onaj lik kog su svi prozivali bili, brate. A vidi, nema Instagram. Nema uopšte. Ne, ima samo neki profil od 12.000 followera i profil na moj ono baka prase. Čekaj, moram da vidim, jer ja nisam ispratio ovu priču uopšte, to je cijela poenta. Aha. Mala pičkica. Zadnji put smo se vidjeli prije 5-6 mjeseci u Sarajevu, kad je bila s bakom. Da, je li vama realno da Anja Bla bude s ovim likom? Umjesto baka. A gledaj. Mislim, evo, baka je retardiran, ali ovaj mu je jabokevu. Od razgovor. Ali ne vidi se zahtjev za poruku od njega. Čekaj da vidim. Da vidim. Čekaj, ali ne znam da li možeš da vidiš. Jel ne vidiš? Ne vidi se, ali verujemo ti da ti je slovo. Ma da, poništio, ali stoji kao zahtjev seljačina. Dobre, kad smo se prvi put upoznali, ćete dobiti ovdje. Pauziraj.
Sve fake screenovi, logično mislim. Ne, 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 ali kraljina, brate, ej, jel tražiš još devojku za spot, kao Anja Bla njega pita, lik ima 5000 pregleda na klipu, brate, kao, znaš. Nigdje veze. Koga imaš? Vidio, kao, volite vi bezobrazno, pa zavisi kad si ti u pitanju, da, WTF. Čekaj, ej, jel još tražiš devojku za spot? Koga imaš? Pogledaj me, bolan, čuj koga imam. Bolja ova Jelena od tebe. Mrš, bezobrazan si. Jel tebi zvuči kao da bi ja to rekla? Pa malo, sad već. Volite vi bezobrazno, pa zavisi kad si ti u pitanju, da. Znači, istina sigurno ja verujem. Meni je delo je real, mislim. Piše Anja, ima tvoja slika, ne vidim kako može... Da, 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 ajde, ajde. Dobro, dobro, deliću. Čekaj. Kad ti, ajne seri, gde živiš? Kao on ti govori ajne seri, ti naravno ono, odgovaraš tu. Razumeš? Da, da. Alfa je postavio svoj teren, Doboj trenutno. Onda trenutno ne snimam nikakav spot, haha. Brate, lik je napravio fake prepisivanje i uspio da ispadne cringe. Znači, on je ovo smišljao i uspio da ispadne retardiran. Užas. I onda je izeditovo i njemu je delovalo ovo zanimljivo, ova fora kao. Onda ne snimam nikakav spot trenutno. Bolesno, brate. Mislim, bukvalno njena je slika ko će budi drugi da bude, ali bukvalno ne kapiram, brate. Ne, bukvalno lik je bolestan. Najlepša, čekaj. Aha, šta kontaš? Da te skontam, slatka si, vidim, ne ide ti ovo manekenstvo. Ha, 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 ha. Au, u razeru. Viste šta on radi, on je napravio četove gdje on kao mene htio da ponizi nešto tako. Dakle, ti ga muvaš, a on je u fazonu da si ti debil. Da, zamisli kakav je to pačenik i koliko je on ljubomoran ono, na Bogdana. Najlepše sam svakako, otkud se javiš. Ja se pitam, ne znam šta ti bi. Gledala upravo video na jete kako poljubiti curu, je li ovo fake? Aha. Ja čekam sad. Vidit ćeš uživo el fake kad se budemo snimali i thumbs up. Ha, ha. Mene je malo teže poljubiti od tih sa klipa, moraš da služiti. Pa ovo odaje malo tvoj vibes. Sad se već razmišljam. Ne jedi govna. Ja sam izašao iz reala. I čeji, jel se desilo da je neko poverovao zapravo ovo, kao da ti slao poruki koje je moguće? Bunda je, ja kad sam čitala komentare, ljudi su u fazonu, ono, svi iz njegovog grada pišu da je on mega debilčina, ono, fazonu. Da, pa znam, jer sam ja bio tamo, kad sam bio u Bosni... Odakle, on iz Sarajeva ili Zenice, odakle? Ja mislim da je iz Sarajeva. Ja mislim da kad sam bio u Sarajevu da su ljudi pričali o njemu da je lik retardiran, samo se nećem. Da, baš pričaju da je ono mega retardiran. Tad sam bio youtuber, ona je bila djevojka koja je živjela u Doboju, ništa specijalno, bila... To je slatka. Nije kao danas, ali je tu bilo dosta potencijala jer je otad radila na sebi. Mi kad smo pričali prvi put, pričala mi je kako je imala komplekse zbog Jovane. Jovana je bila Miss RS-a u 2018. Anja Bla se tu prijavila. Ko Jovana? Ma ne znam. Ne postoji, a? Ma ne znam, čovječe. Ali nije pobjedila. Lik je iskopo tako površno neke informacije u smislu... To što ti kažem, kom je najbolja drugarica, što je mogao vidjeti na Instagramu kad taguje Marinu, ali nije mogao zapamtiti da je Marina, nego je rekao Martina. I tako neki... Neko je glup! I bukvalno, ja imam sliku u bijelom Passatu i on negdje poslije pominje Passata, ali govori drugu boju. Ono, lik preglup, nije mogao da ono zapamti informacije. Fotogenična djevojka, ali nije pobjedila. Opa, ti si bila na misije, bot! Bila, ali nije pobjedila. Da, jesam. Bila je najfotogenična djevojka, ali nije... Bila si najfotogeničnija, a čuj, ti si bila mis? Da, bilo je kao izabrali se nešto 3-4 titule i sad ti si kao sa tim titulama dalje mogao da ideš nešto za manekenstvo u Tursku i tako to. Ja nisam išla zato što je ono prostitucija to ono kada odeš preko negdje veze. Šta znači, tražili bi ti da vodiš ljubav sa Turcima tamo? Vjerovatno, nemam pojma, tako se pričalo. Aha, znači ti si djevojke prošla i bili si u fazonu neću. Da, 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 ja sam mogla da idem u Ankaru, ja mislim, i nisam išla, logično. Nije bacio bi foru sad, ali neće. Pobjedla. A još dok je mlađa bila, imala je bubuljicu. A slatka sam na onoj slici. Nečnija djevojka, ali nije pobjedla. A još dok je mlađa bila... Čiji, je li ovo Lil Brox u
Četu. Baš sam dijete, vidi se. Lil Brox sam pisao, gasim baku za par dana, tačka, full dokazi. Jeste. Bila imala je bubuljice, te dvije stvari su utjecale ogromno na nju. Od dana počela trenirat, kako Gastos kaže, šta moja beba radi sad, radi guzu. Ja sam sjedio u Zenici jedan dan kad je sve to počinjalo sa Alenom Žabom ili, kao što ga mnogi znaju, Vaninijem. I Zenice krenem za Maglaj. A Dobo je udaljen... Što je Maglaj? Mislim, gdje je Maglaj? Magradić. 20-30 minuta od Maglaja. Ja sam odmah krenuo biti bezobrazan kao i sa svim skoro djevojkama kako piše. Zašto? Zato kad odete na njen Instagram profil, jebo Playboyev profil. Šta ona radi? Evo, prije tri dana, ovaj video će sutra izaći, znači prije 4 dana. Uđite na njen YouTube kanal, prije 4 dana je ona objavila video kako se kao neka hot mačka penje i slika. Prije 4 dana. A šta se desilo prije 8, ne znam tačno, šta se desilo? Baka ne smije da izađe iz stana zbog svih dešavanja. Šta ona radi? Pravi neke vrele slike. Je li to istina? Ma sve istina što kažeš. Obrisala je svaki loš komentar na svom videu. Uđite i slobodno pogledajte. Poruke, zamisli kad kakva smo se ti drugi moraš... put čuli. Kaže Lil Brox, ja ovog u chatu, je znaš? Misliš da je pravi? Sigurno. Kaže, pitajte je za Marinu, je li bilo u autu tada, ha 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 ha. E, seljačno, ako si pravi, prebiću te. Zajedno su, lažu vas. Da vidite ovdje. Pusti dalje. O, ja i ti. Čekaj, pauziraj da vidimo. Jeste, klikni na GoTo channel. Jeste pravi. Misliš? Češći. Brate, ako si pravi, tebi je potrebna pomoć. 100%. Zamisli kakav jadnik moraš biti, ono jebote, ovako da fejkuješ da si bio s nekom ribom, ono užas. Čekaj, pitat ću nekog. Nek me ostavi ovaj drugu, u stvari, hajde zvačite na broj nesprema i se ništa, inako će to na kraju sve biti skinuto. Ha, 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 3. Ha, ha, mrš, prepala sam se kad si rekao s drugom da dolaziš kontom, propast će mi plan. Kakav plan, šta te briga, vidjet ćeš. Aj. A zamisli, najjače da sam ja očila kao sa Bogdanom u hotel, proveli čitav dan zajedno i ja očila s drugim likom, mislim, but... Je li dobar iPad od bake? Pitajte je za iPad. Kakav iPad? Ne znam, o čemu pričaju. Tankela kaže da je pravi, provjerio je. Da, tu sam za sat i po 2 max u Maglaju. Treba mi, će mi 2 sata se spremim, haha. Pa šta ćemo pored takve guze, šta se imaš spremat? Pa piši kad dođeš, ja kad se spremim moram samo haljinu da odnesem drugarici pa te pokupim da ne lutaš. A gde ste se našli? Ko? Ti i on. Što pričaš, Balana? Idem prema... Ti da me pogubiš, kako ćeš me ti pogubit, boleti? Trni centar Slavodice, znaš li doći ću tu? Pitaću nego, nek me ostavi ovaj drugu stvari, hajde zvaću te na broj, ne spremi se ništa, jednako će... Čekaj, ovo smo već videli, jel da? Nemam pojma, ja sam ovo davno čitala, pa sad sve znam otprilike. Idem prema Maglaju, alo, stvarno, upitnici. A sve su poruke pisane uvijek u isto vrijeme. Gdje si ti da dođem, da te vidim uživo sad, za koliko ćeš doći, je Lost dolaziš ili je to prank neki? Aha, ti si skontala da ovaj kako se zove, da će te... Ma šta sam ja skontala debilu, ne pišem ja to. Nisi ovo ti, sigurno. Nisi normalan.